Možda to mnogima koji turistički posete Rtanj i Kučajske planine u potrazi za avanturama, kojima će napuniti svoje baterije i odmoriti bar na tren okruženi prelepom prirodom, nije poznato, ali ovaj predeo Srbije pre samo nekoliko decenija beleo bi se u najtoplijem periodu godine. Naravno, ne zahvaljujući prirodnim nepogodama, već zahvaljujući ovčijem runu. Naime, ovaj kraj, opština Boljevac sa svojom okolinom, imala je dugu tradiciju ovčarske proizvodnje. Dok je bilo stanovništva, grla su se brojala u hiljadama. Međutim, kako je stanovništvo izumiralo, a mladi tražili sreću u nekim urbanim sredinama, tako je broj ovaca rapidno počeo da opada. Krivi Vir je mesto koje je predstavljalo epicentar ovčarske proizvodnje, pa zato i ne čudi da je upravo ovo mestašci i njegovi žitelji iznedrilo sopstvenu rasu ovaca, koju su nazvali Krivovirska žuja. I baš zbog svega toga, zbog duge tradicije uzgoja ovaca, zbog želje da se Krivi Vir probudi i otrgne iz letargije i postepenog zaborava u koji ga je prst sudbine počeo da odvlači, lokalno stanovništvo je prošle godine počelo sa manifestacijom Krivovirska sirijada. Prva godina, kako smo čuli, bila je uspeh, ali na licu mesta smo se uverili i iz priče sa ljudima da je ovogodišnja manifestacija dobrano nadmašila prošlogodišnju. Cilj nam je bio da pokažemo ko je to proizvod što Krivi Vir nudi, šta je to krivovirska ovca, šta je to krivovirski sira. Za mene je Krivi Vir i dalje prestonica sireva. Zašto? Tradicija jeste da su ovde beli sirevi, odnosno sirevi izrađeni po tim domaćim receptima na starinski način, najbolji sirevi. Hoćemo da kroz ovu i sledeće manifestacije uvedemo krivovirski sira za svaki srpski sto, za svaki evropski sto. Ambiciozan zadatak postavili su organizatori pred sebe, ali entuzijazam ih neće lako napustiti. Plan je da ova manifestacija bude varnica, da skrene pažnju na ovaj delikates koji ne ostavlja ravnodušnim nikoga. Uostalom, to smo videli i među posetiocima, a od te varnice plamen će se sam upaliti. Uveren je naš sagovornik. Zašto se pitamo o količinama? Ovo je kvalitetan sira, autohtone proizvodnje. Njega ima kad ima ovaca. Kad ima ovaca i kad ima mleka, osnovno je mleko. Mi sira od krivovirskih ovaca i uopšte sira od ovaca se pravi preko zime. Znači, onaj ko hoće dobro da jede, kvalitetno da jede, jede ga isključivo sezonski. Za ovo selo, ovo je velika stvar, malo selo. Nadamo se da će i broj ovaca da se poveća, da će mladi ljudi da se uključe, jer nas je podržala i opština i turistički savez i ministarstvo za brigu o selu. Dobili smo i zahvalnicu od privredne komore za naše angažovanje, za naš rad. Znači, neko priznaje naš rad, neko nas je prepoznao u toj priči i samo nama ostaje samo da guramo dalje. Efekti koje bar novih par dana ostavi sirijada znače lokalnom stanovništvu. Selo koje je palo u zaborav, koje iz godine u godinu broji sve manje stanovnika, bar početkom septembra oživi. Krivi Vir mnogo znači ovo. Ovo je povratak u život. Krivi Vir je izumro, ovo je faktički povratak u život. Znači, ovoliko ljudi se skupe sad na jednom mestu, znači to je... Stari ljudi malte ne plaču. Pa ja mislim da jedno veliko plus. Da je selo Krivi Vir oživelo, jer uopšte selo kao selo nije baš žive prirode, ali je danas baš lepo. Družimo se, vidimo familiju, srećemo društvo, prijatelje i baš je lepo. I lep je dan, baš je lepo. Mnogo je više posetilaca sad nego prošle godine. Znači, više izlagača sireva. E sad, cena sira je jača nego prošle godine. Trenutno je sad maltene bila bolja prošla godina za prodaju nego sad. Prošle godine je bio 1000 dinara sir, a sad je 1500. Pa za moje gazdinstvo predstavlja nešto veliko. Zato što možemo se naše proizvode da prikažemo, možda da neko kupi nešto i tako. Jednostavno i lepo družiti. Izlažemo ovčji sira, čisto ovčji sira, koliko imamo, to je to. Pa pravimo na stari način,
što su još naši čukundedovi i pradedovi i prababe i čukundbabe pravile. Pa pravilno, eto kako. Pomuzeš mleko, mleko treba da bude u toploti. Životinje one koje ste pomuzli. Onda pocirite, otprilike zavisi od količine mleka. Kad bude stiglo, onda se to isipa u cedilo, ne u peškiru. Pa kad se bude odcedilo, onda se pritisne ili u neku posudu, ili ima onaj sto napravljeno od drveta i pritisne se. Kad se dobro istezguje, onda se iseče. Potroši se so onoliko koliko treba, zavisi od količine sira. Kad bude vreme za prepiranje, na svako prepiranje se doda šaka so i prepere se gornji red. Sad sam bar. Posle toga doda se surutka koliko treba, pa opet zavisi od toplote. Ako je leti, prepire se svaki drugi dan. Ako je tamo na jesen i preko zime, na 5-6 dana otprilike. Prepere se i održava se ta njegova lepota i dobrota. Ipak, plan je da krivi vir ne živi samo ovih nekoliko dana, već da sirijada bude vrhunac celogodišnjeg truda za opstanak ovog mesta. A čini se da je to najlakše uraditi preko najvećeg krivovirskog delikatesa, ovčijeg sira. Kriške su se samo vadile iz kantica, posetioci su se sladili, velike količine su se i prodale, a sve to je signal da ovčarstvo u ovom delu Srbije zaista ima svetlu budućnost. Naravno, pod uslovom da se ljudi vrate i ostanu na selu. Pa traže ga dosta njih i svako bi ga kupio, ali zavisi od novca koliko je čovek imućan, koliko je sposoban, toliko kupi. A svako bi ga kupio. Danas, u današnjem vremenu, po 1800 smo ga prodavali, a zavisi koliko ti ljudi spremili novca. Eto, svako uzo kilo, dva, pa i po pola kilo. I hoću da date pola kilo, hoću da dam i 100 grama. Ja znam šta je nema, a znam šta je ima. Kad imam, lako ću, ali daj da izađem na kraj kad nema. I onda moraš da razumeš svakoga i to je to. Iako je dominirao sir dobijen od ovčijeg mleka i gotovo da je u njegovu čast i održana ova manifestacija, i proizvođači kraljeg sira su došli da predstave svoje proizvode. Sirijada je uspela da privuče znatno veći broj izlagača nego lane, a želja farmera iz celog boljevačkog kraja je bila da se pojave u krivom viru. Ali sad ova manifestacija nam dala priliku da malo prođemo i da vidimo kako drugi rade, kako drugi proizvode, da se mi uključimo ako nešto možemo i bolje. Mi to radimo na najstariji način, to su naši stari radeli. Ali ima i cake nove koje mogu da se naučimo, da se naučimo. I zato smo došli. U svakom slučaju, kadrovi koje je naša ekipa snimila, ali i broj posjetilaca govore u prilog činjenici da u Boljevačkoj opštini niče jedna ozbiljna manifestacija. Nama ostaje da organizatorima poželimo sreću i da nastave da podižu kvalitet sirijade iz godine u godinu.